Aj, majstore, ovo je pad. Unutra. Ide vam, meni. Unutra. Do vrata. Do vrata. Koliko ide unutra? Pa ide jedan cane. Paši, jel? Paši, kako ti kažeš? A ti ćeš, šta ćeš stavljati ti unutra? Ovo je završna sad, jel? To ću fugirati sad tu. Ovo, što je ostalo? Jel to nemam keramke da to... Da odradiš to? Pa da. Svaka ti čast. To ću komad fugirati. Ako to je pa, jel ćeš staviti neku vazin tu? Možeš svići. Po, eto, znači neće vidjeti. Svaka ti čast. Svaka ti tri čast. Hoće li isto tamo u vrata voda ići? Unutra u kuću? Vam? Da. Vamo će ići 2 cm. Unutra? Pa da. A balkon je u boservagu i sve padam, ali ja moram kontrirati. Da ide meni voda u liminat? Podo. E, super, super. Voda. Da ga malo podigne. Podo. Bravo, bravo. Ti si tako rekao? Jesam, da na, ja pitam. Podo. Ja pitao sam. Što je drugo da ti kažem je tako. Znači mora ići unutra. Znači mora. Mora unutra. Pa ići, vamo ne mere. Ili ako bude vamo išao pa pokvašit fasadu ovaj. Da, vidiš, to nisam, na to nisam razmišljao. Vidiš kako ja razmišljam u tome. Svaka tebi čast. Tu je roba, tu je roba. Tu je roba. I to je tako, eto. Gdje mi reći, koristiš li onom dole Čenifu? Koju? Čenifu, ne WC. Ma ništa, kako je. Ne ideš tamo? A. Ništa, ja odem onda kuće. Kuće mi hoći, odem WC kad trebam, odem do. I dođeš tamo? 12 km, pa dođem. Svakot čuvaš. Ne treba mi onaj plaćat gori uzat. To ne. Ma nekako mi govor. U tebe plin? Ono podo. Kvadrat je postavljanje 4 marke, pa ti govorio će li ići pad unutra, ići vamo. Sad je 4 marke pad, vamo je li tamo? A poštano jebi. Poštano. Poštano.